Evo da vidimo, trojka, ohoho, 1, 2, 3 i gotov si. Gotovo, pojao sam. A što pred kućicom? Pa takva je igra, druže, nema ljutiš, jel' tako? Jel se zove ne ljuti se čoveče? Što se ljutiš, jel' tako? Oho, srećice. A da se vi zasladite i pojedete nešto konkretno, umjesto što jedete te figure. Pa mislim, sad u suštini ja ne bih voleo da prekidam ovu igru, pošto upravo pobeđujem, pa bih voleo da nastavim, znaš? Pa morat ćeš, jer evo nam ga Srećko. Evo ga i Srećko ovdje da mi malo pomogne u situaciji kad ja pobeđujem ove moje drugare iz Happy Kidsa, da i mene jednom krene, ali izgleda da ova pisma ne mogu da čekaju. Da vidimo ko nam je sad pisao i šta je novi problem nekog našeg drugara. Pa hajde čitaj. Draga Srećice, iskreno se nadam da ćeš pročitati moje pismo jer problem je urgentan. Zovem se Ana i 3. sam razred osnovne škole u Boleču. Moj problem se zove Zoran. Sedi u klupi iza moje i stalno me zadirkuje. Čupa za kosu, bode šestarom i kada odgovaram redovno pokušava da me zbuni. Na odmorima je još gori. Nedavno mi je pokidao zmaja, a zatim izbušio loptu. Tužila sam ga par puta učiteljici koja bi ga kaznila, a on bi se zatim primirio na par dana, sede u prvoj klupi da bi posle nekog vremena sve bilo po starom. Srećice, da li ti imaš neko rješenje za moj problem? Puno te pozdravljam i šaljem topli zagrljaj, tvoja Ana. Pa dobro, ajde drugari, kažite vi meni, kako se vi osjećate kad vas neko, kako da kaže, kad vas neko zafrkava i kad vas neko ometa? Kako se vi osjećate? Pa ja se ne osjećam baš dobro. Niko ne voli da ga drmda, pa ja bih samo oštro za tim njenim Zoranom pa da se nauči pamet. Kako oštro? Kako misliš oštro? Tako što bih mu pripretio. Kako pripretio? I rekao da se više nikad nije usudio da to ponovo uradi. Inače bi imao posla sa mnom. Dobro. Niko nema pravo da me tu čupa i da mi buši fudbal. Ja bih mu rekla da prestane. Ako nastavi, rekla bi učiteljici da reši problem. I drugo, da ga premesti. Aha, dobro. Ja sam imala jednog sličnog drugara koji je voleo da mi sklanja selsu kad sam želela da senem. I znaš šta, ja sam to počela njemu isto da radim i kad je padao sa stolice više nije mogao da me zeza. Dobro, a zašto neko maltretira nekog drugog? Šta mislite? Pa uvek se nađe neko ko voli da maltretira druge, to ih zabavlja, pa se onda smeju i ugaju, a ne razmišljaju kako je onom drugom. Hoću da ispadnu da su bitni i da se prave važni. A dobro, ali kažite vi meni, zašto Zoran to uopšte radi? Voli da je u centru pažnje i da je glavnim. Aha, dobro. Srećice, šta ti kažeš na sve to? Pa vidi, Lazo, da li si pomislio da se Ana u stvari sviđa Zoranu? Možda on samo želi da privuče njenu pažnju. A pošto je još mali i neiskusan, ne zna za bolji način, pa se služi nekim, koliko sam shvatila, dečijim nestašlucima. Možda Zoran nije zlonameran u svemu tome. Ne opravdavam njegove postupke, to nikako. Samo znam još nekoliko njih koji svojim nestašlucima samo žele da privuku pažnju drugih ili recimo samo jedne devojčice. Čak postoji jedna poznata pesma, narodna, koja govori upravo o jednom takvom mangupu, seoskom, koji sve radi i smišlja kako bi privukao pažnju devojaka. Jeste li spremni da je čujete? Pa onda krećemo. Sreća, sreća, srećica i spremna nam je pesmica. Kad se Čiro oženio, čabar masti potrošio. Kad se Čiro oženio, čabar masti potrošio. Čaj Čiro, sedi s mirom, u cure ne diro. Čaj Čiro, sedi s mirom, u cure ne diro. Sedi Čiro za trpezom, namazo se sa pekmezom. Sedi Čiro za trpezom, namazo se sa pekmezom. Čaj Čiro, sedi s mirom, u
Bravo, bravo, sjajno. Taj Ćira jeste veseo momak, ali ja bih da se mi vratimo na Anin slučaj, dragi moji drugari, pa da vidimo šta se tu zapravo dešava u celoj ovoj situaciji sa Zoranom i zašto on nju zadirkuje i ona se ne osjeća dobro zbog svega toga. I neophodno je da razume zašto je on čupka za kosu i zašto je bocka lenjirom u leđe. Slažem se, tome mora da se stane na put. Drugari, šta Ana treba da preduzme i šta da uradi? Mislim da treba ona ozbiljno da popriča sa svojim Zoranom. Sjajno, mislim da je to dobar početak da se reši ovaj, ali i svaki drugi problem. Razgovor. Čini mi se da Ana propustila taj najvažniji moment, a to je da otvoreno kaže da to što Zoran radi njoj nimalo ne prija i da ga pita šta je razlog tom njegovom ponašanju. Bravo, drugari, lepo razmišljate, nego predlažem da još malo razmislimo o svemu dok još jednom čujemo pesmicu o još jednom sličnom mangupu. Ali ovoga puta pozovite nekog starijeg da vam pomogne u učenju ove sjajne narodne pesmice. Pa ostalo je da damo još jedan savjet našoj gledateljki. Draga Ana, šta je važno? Niko na ovom svetu ne sme da te dira i ne sme da te maltretira i uopšte da te ugrožava da se ti osjećaš neprijatno. Ja predlažem da ona sa Zoranom prvo popriča. Da vidi, možda su u pitanju njegova osjećanja. Mora prvo da ispriča kako se ona osjeća zbog toga, šta se sve to desilo i možda tim razgovorom situacija postane jasnija. Možda Zoran zapravo ima neki problem. A možda će u potpunosti problem rešiti tako. Ja sam pak uverena da je svaki problem rešiv i da čovek sam treba da proba da odmrsi sve te komplikovane situacije. Sa druge strane, ako ne uspeš sama, uvek su tu stariji da ih pozoveš u pomoć. Jer zapamti, niko nema pravo da naruši jedan jedini dan, niti trenutak tvog života. Zato poštuj, voli i ne daj na sebe. Nikada. A mi ti šaljemo ogroman poljubac i javi nam kako se završio problem zvani Zoran. Doviđence. Sad, srećice, pošto ti voliš svašta da deliš, ja bih zamolio da meni i mojim drugarima iz Happy Kidsa malo podeliš. To treba nam predaha. Mislim da smo se baš umorili. Meni dve. Šta ovdje piše? Svi ste sjajni bili i zato od vaše srećice stižu omiljene bananice. Udeću jednu za svojeg brata. Ja mogu jednu za svojeg.